Evo, pružila mi se jedinstvena prilika da čujem odbranu seminarskog rada za stupanje interesa strane kompanije Rio Tinto od strane ministarke u vladi Republike Srbije i prosto sam poželela samo da je pitam, a jako mi je bitno da mi odgovori na to pitanje, kako je moguće da govori za ugovor da je javni dokument između dva zainteresovana lica ukoliko ne radi za kompaniju Rio Tinto, jer je Zlatko Kokanović sigurno nije dao nikakav ugovor kao ni Nebojša Petković. To su privatna dokumenta. Takođe želim da prenesem pozdrave tog istog Zlatka Kokanovića. Sve vas je pozdravio ovde. Znači, vi ovde etiketirate ljude, obične građane koji samo žele da ostane da žive na svojoj dedovini. Treba da vas je sramota, vi ste ministarka u vladi Republike Srbije koja bi trebala da zastupa interese svih građana, a ne svoje sopstvene interese. Takođe, sledeće pitanje za ministarku i molim vas da mi odgovorite na to pitanje. Pomenuli ste da kompanija Rio Tinto iskopava litijum u Rinconu u Argentini. Da li vi znate uopšte, kao ministarka rudarstva i energetike, da se tu ne radi ni o kakvom litijum, o rudniku, već da je to litijumska solana koja počinje da radi tek u decembru ove godine, tako je izjavio direktor kompanije Rio Tinto. Zašto obmanjujete javnost da kompanija Rio Tinto već kopa litijum bilo gde u svetu? To je apsolutna neistina. Znači, niko ovde od ovlašćenih predlagača i od opozicionih poslanika koji su potpisali ovaj predlog zakona, da li se on vama sviđao ili ne, da li ćete ga nagrditi na najgori mogući način, nije rekao neistinu. Niko. Vi ovde kao ministarka ste dužni da govorite istinu, zakleli ste se na Ustavu Republike Srbije da ćete zastupati interese svih građana. To morate da radite. Znači, nepoštovanje Ustava snosi svoje posledice. Molim vas, odgovorite mi na ova dva pitanja. Hvala. E sad, pošto ova replika, gospođo Handanović. Lepo je ovo sve izgledalo. Marketiški je mustra SNS pogođena, sve ono što smo slušali prethodnih dana. Jedini problem što je deo toga netačan, a deo predstavlja krupnu manipulaciju. Ajmo, krenemo od ovog netačnog dela, neću pretvarno ulaziti u ustavne odredbe i vaše tumačenje ustavnih odredbi. Sloboda preduzetništva. Dok vas slušam, deluje za vas da je sloboda preduzetništva nešto što podrazumeva preduzetništvo bez rizika. Tako nešto ne postoji. A kad ste već citirali Ustav i član 82. mogli ste i član 83. posljednji stav koji kaže preduzetništvo se može ograničiti zakonom radi zaštite zdravlja ljudi, životne sredine i prirodnih bogatstava i radi bezbednosti Republike Srbije. Tako da, kada govorite o protivustavnosti, ja znam da u SNS-u znate šta je protivustavnost, jer je cela vaša kosovska politika protivustavna, u ovoj situaciji budite malo obazrivi, jer prosto nije tačno. Ono što se tiče manipulacije, vaš ovaj istorijat je tačan, ali se on tiče, malo pre rečeno, istraživanja, a ne eksploatacije rude jadarita. I to nisu iste stvari, ovde je suština eksploatacija, a ne istraživanje. Hvala. Poštovana gospođo ministar, retko koji profesor govori bez argumenta. Ono što ja imam da vam kažem, da sam u svom javnom nastupu na nekoj televiziji rekla da se litijum karbonat kod neuropsihijatrijskih poremećaja isključuje u prvom trimestru trudnoće. To je jedna stvar, ne znam, možda se bavite i patologijom trudnoće. Ali ono što sigurno znam, to je da eventualno zagađenje sredine, hrane, može da dovede do nekih problema sa plodom i to mi je posao. Nažalost, možda bi bilo bolje da sam ostala da se bavim svojim poslom, nego sam rešila da se bavim politikom, to je tačno. Ali ono što mogu još da vam kažem, ništa ne govorim neargumentovano. Znači, ja sam bila u par navrata pozvani predavač u Srpskoj akademiji nauka i umetnosti, moj stric je bio potpredsednik Srpske akademije nauka i ja vas molim da kada pričate i pominjete profesore, da budete vrlo decidni i da vrlo se upoznate sa onim šta je neko rekao i šta to znači. To je jedna stvar. I moje drugo pitanje, ako su ti ugovori, sad je političko, bili toliko nepovoljni koje je potpisala Demokratska stranka, zašto ste vi onda nastavili to dalje da radite? Toplo bih preporučila gospođi Handanović da
joj se više nikada ne dogodi da viče ovde na narodne poslanike opozicije, da ne kažem da podvriskuje, maše kaži prstom, opominje nas ko je za nas glasao ili nije, jer za nas su ovde građani Republike Srbije glasali, a za nju nije glasao niko. I naučite već jednom vaše ministre tome da za njih niko živ glasao nije. Dodatno razočarenje, moram da priznam, je činjenica što je gospođa Handanović slovila za neko ko dolazi kao ekspert iz EBRD-a. I neko ko je tamo radio ili bilo koje sad međunarodne institucije, možda grešim, ali svakako iz međunarodne, zna kakvi su poslovni protokoli, zna kako se poštuju imovinsko-pravni odnosi, a ono što je ona danas ovde uradila je skandalozno, a to je da iznosi podatke iz privatnih ugovora građana Srbije i privatne kompanije i to jedino još notar može da zna. Pošto mi znamo da porodica Đedović, kao i Kokanović i Petković, nije ministarki Đedović nikada dala svoje ugovore, znači možemo samo da sumnjamo na kompaniju Rio Tinto kao direktni lobista koji se ovde pojavila, jer da je notar to uradio, izgubio bi licencu za rad. Jer notar zna da je to krivično delo. Prema tome, ja vam preporučujem da obavite konsultacije sa gospođom Handanović, da joj objasnite kako se ponaša u domu Narodne skupštine, završavam, i da zaista, pošto će ova sednica trajati puno dana, da povede računa i o tonu, i o gestikulaciji, i o poštovanju narodnih poslanika, ne tražim. Dakle, zašto sam nastavila taj projekat? Upravo, tu je relevantno zakon iz 2006. i 2011. godine. Zato što je Rio Tintu tim zakonima bilo garantovano eksploataciono pravo. Sve da smo promenili zakon 2014. godine, on retroaktivno nije mogao da se primeni na projekat Jadar i Rio Tinto. Zato što im je do 2012. godine apsolutno sve garantovano. Mi smo nastavili sa dva cilja u glavi. Prvi je da se sve radi u skladu sa najstrožim standardima zaštite životne sredine. I drugi je da ne budemo sirovinska baza, nego da sve što imamo od naših sirovine iskoristimo za bogatstvo naših naroda, a posebno zapadne Srbije. I to je potpuno očigledno iz tog memoranduma potpisanog 2017. godine, gde smo mi, moja vlada koju sam vodila, naterala Rio Tinto da kaže da u potpunosti i aktivno se pridržavaju i promovišu srpske i međunarodne standarde zaštite životne sredine, da se u potpunosti pridržavaju i promovišu srpske i međunarodne standarde u saradnji sa lokalnim zajednicima, da se uspostavi okvir nadzora u bliskoj saradnji sa relevantnim državnim organima, lokalnim institucijama, zajednicima, drugim institucijama u svrhu nadzora implementacije projekta Jadar uz obezbeđivanje najboljih praksi društveno-odgovornog poslovanja. To smo uradili mi 2017. godine. To je bilo 13 godina nakon što ste vi dali prvo istražno pravo Rio Tinto. 2017. kada niko od vas u tim klupama nije pričao o zaštiti životne sredine, mi smo naterali Rio Tinto da priča o životnoj sredini. I to je tačno. I to je jedina istina. Poštovani građani Srbije, i ja se nečega sećam. Imam jedva tek 60 godina i ovom je jedva tek peti mandat, pa se sećam nečega u ovoj sali. Pre nego što krenemo ono čega se sećam, a sećam se, gospodine, vas. Sećam se vas, gospodine, što dobacujete kako ste se žestoko borili protiv izdajnika Vučića, kako ste ga nazivali. Ali da se vratim na ono o čemu sam hteo da govorim kroz repliku. Dakle, čuli smo jedno praznoslovlje sastavljeno od 99% provizije i 1% argumenata. I naravno, to ne može da da rezultat. Gospodo Đedović, vas šalju u Skupštinu gde sede iskusni poslanici koji imaju istorijsko pamćenje. Vi ste bili mladi 98. godine, ja vam ne zameram, ali 98. godine došla je u Srbiju neka firma US Borax, ćerka firma Rio Tinta, i dobila eksperimentalnu dozvolu
da istražuje na teritoriji Jadra i probnu dozvolu. I nećete verovati ko je bio u vladi 98. godine Mirka Marjanovića, druga. Potpredsednik Tomislav Nikolić. Ministar za ekonomsku i vlasničku transformaciju Jorgovanka Tabaković. I nećete verovati da je bio ministar informisanja Aleksandar Vučić. Možda bi trebalo da uradimo DNK analizu tih ljudi. Možda to nisu ti isti ljudi iz 98. godine koji su doveli Rio Tinto. Možda vam si je neko podmetnuo. Svašta se dešava, imamo posla sa moćnom kompanijom. Ali šta god se dešavalo, morate da znate da mi znamo gde je Papua Nova Gvineja i znamo gde je Gvineja i znamo gde je Gvajana i bio je tu pre vas jedan Sima gluvač. On kad ga pitate, on je Nušićev junak, kad ga pitate istoriju, on odgovara geografiju i ono što zna priča. Ali nikako da ispriča ko je od vas uzeo proviziju. Dogovorite se, nemojte nas maltretirati. Hvala. 98. godine vlada u kojoj je Aleksandar Vučić bio ministar informisanja dala je eksperimentalnu i probnu dozvolu kompaniji Rio Tinto. Dakle, dovela ih je. Zbog čega? To oni znaju. 2006. godine vlada Vojislava Koštunice, a prošli put ste videli zabunu šefa poslaničke grupe i ministra Martinovića. Jedan kaže da je Bojan Pajtić glasao za zakon o poljoprivrednom zemljištu, drugi kaže glasao je za zakon o rudarstvu i energetici, za izmene zakona. Dakle, naša namera je bila da kompaniji Rio Tinto i sličnim kompanijama ukinemo eksperimentalne dozvole, jer Srbija nije za eksperimente. Nemojte te eksperimente, uspeo eksperiment, vi se probudite sa 300.000 evra u džepu. Pa nije to dobar eksperiment za nas. Pustite te eksperimente. Dakle, doneli smo zakon o poljoprivrednom zemljištu koji kaže da ne može niko na poljoprivrednom zemljištu da rudari bez saglasnosti ministra poljoprivrede. Pretpostavljajući da je ministar poljoprivrede normalan čovek, da možda sačuva tri nacrtane ovce, ne da mu dve pobegnu, jednu da ukrade. Računali smo da je to čovek koji voli poljoprivredu i ovu zemlju. Dakle, niko nije dobio za vreme mandata Demokratske stranke eksploatacijnu dozvolu. I na kraju, nisam ja ovo na fotografiji, verujte, nisam ja. Nema mene ovde u društvu Rio Tinta i Rio Tinto koalicije. Hvala. Pomože Bog, braći i sestre, svi Srbi, ma gde bili u svetu i svi ljudi dobre volje. Vi se nalazite na kanalima Srbin Info i Centra. Ovom prilikom želim da vas informišem da je YouTube omogućio pretplatu na našim kanalima. Time ostvarujete neke od pogodnosti. Takođe, ako želite da pomognete rad naše redakcije, možete uplatiti donacije preko platforme Patreon ili direktno na naš devizni ili dinarski račun firme. Instrukcije za plaćanje možete naći u opisu svakog našeg dinara.